dobija ti reč, da čujemo i aktere. Anđelo, kako tebi ovo izgleda sad ovako kad pogledaš? Pa, to je ono o čemu ja najviše razmišljam i razgovaram kada sam prvi put kad je bio pušten klip, kad smo mi pričali. Nekako sklanjam se i osjećam se neprijatno da porazgovaram i da pričam i da se prošetam s osobom s kojom mi je, osim druženja tada u tom periodu sa Matorom i sa Đedovićem, koji mi je bio drugar ovde, prijatelj. Ajde da konkretizujemo. Da li se muvaš sa Sandrom? Ne. Ovo nije muvanje? Ne, okay. Ovo nije. Kaže Miki da kupujete alibi time što kažete ovo će sad ljudima da deluje kao muvanje kad se pusti klip. Ne, Ivana. Naravno, čula sam to. Ali mi govorimo, znaš šta je fora? Što... Sami su prepoznali da to tako izgleda. Što I onda su se ugradili u startu, razumeli? Zato što čemu god, znači ako šetamo, svako će da kaže, aha, vidi ovo je... Zanima me što drugi misle. Zato ti kažem, zato i ja pokušavam i trudim se da ne dolazi do toga i krivo mi kada dođe do toga i ne želim da se uopšte bilo kakav pritisak stvara ako ćemo mi pričati, šetati ili bilo šta, ako će mi se i ona naći u trenutku kada mi je teško da popričamo o bilo čemu i da se nasmejemo ili da bacimo fore ili bilo šta. A šta ti je značilo to da si ti uprljan za nju? Ne za nju. Aha, nego da si upravljena. Nego, ja sam rekao da smatram da sam bad vibe za nju, u smislu da evo, ovakve stvari mogu da se dogode, da sam ja ispravljen i upravljan zato što sam napravio ovde stvari kakve sam uradio i ne želim to i zbog toga sam se povlačio da budem sam i zbog toga bi bio i do kraja sam ako treba sedao tamo, samo da se u nekog drugog ne bi upiralo prstom zato što ćemo da popričavam, porazgovaram ili bilo šta. A pogotovo ne neko ko mi je drag. Dobro, vidjet ćemo kako drugima deluje. Hvala ti, Anđelo. Sandra, a šta je značilo ono da si mali vrag, da nisi ti baš za njega? Te rečenice, ne znam šta su ako nisu muvanje i flertovanje. Miki, možemo da čujemo Sandru? Jako žurim, samo da je kažem. Znaš šta radiš kad pričate? Kad pričate... Kaže Mensur da se pogledima J. Izgledate kao idiota dva. Ne, ti kao mlada, seoska koja se stidi. Izvoli. Ne, čekaj da završiš. Treba reći realno. Ovaj snira priču, reality u jebo sebe. Ne znam što čemu smo pričali pred dva minuta. Ne bi dopušta da ja kažem i onda spava. Aj reći. Šta, da nisi nervozan? Nervozan. Raspravio sam se s njom o ovome do pre dve minute. Okej. Do pre dve minute sam se raspravio upravo o ovome s njom. Tražio prvi riječ. Kočene, jel sam se svađao do pre dve minute o ovome s njom? Dobro, druži, ti svađaš 9 meseci. Dobro, nećemo produbljivati ovo. Okej. Samo da mi Sandra odgovori ovo za vraga. Ivana, upravo oko ovoga ne znaju ljudi. Do pre dve minute sam se svađao i raspravljao oko ovoga sva. To je nebitno. A činjenica je ova, da Sandra Rešić ne razgovara ovako sa svakim i činjenica je da Sandra Rešić pogotovo ne razgovara ovako s nekim s kim je prošle sezone se rastajala sa druženjima za koga je ove sezone tvrdila da ju je neko ponizio i da ne... Zašto ja njoj ne dozvoljavam da ulazi u raspravu i u priče, da li sa Sandrom s nekim drugim? Jel ona ima tu seljačku narav, kao što ova ima narav da iskolači oči i krišti ko vrana u raspravama, da ona ponizeći nekog drugog ponizi samo sebe. Znam, ali ti si gdje baš i mumiju napravio da se zavuče tu da čuti. Ljudi je vole takvu, tako je znaju. Ali evo, znaš kako bi ja volio da se ustane i kaže, evo okej, Sandra Rešić koja jučer tvrdi za mene da se ja nisam igrala, da sam bila ovakva, da sam bila onakva. Sada ja nju pitam, šta ona radi? Ako tvrdi da je povrijeđena i uvrijeđena sa nečije strane, da joj to nešto ne treba i da to nije istina. Kako si uporno dozvoljavaš svake sedmice da bude ovakav neki klip? Pa nisi pustio nju, da ona ima izlaganje, da čujemo šta će ona da kaže, nisi pustio bilo koga drugog. Nemam ja šta pustio. To se sa Dalilom slažem. Sandra, izvoli. Mogu sad ja. Naravno. Ja sam i rekla... Nego upadne Miki, onda ne mogu ja njemu kažem da sedne kad Miki tu upadne. I onda sve ode u propast. Izvoli, izvini. Ja sam i rekla i juče, i to sam i Anđelo rekla pre par dana, cijela ona situacija kad se izdešavala i ona sa Dalilom, kad je on skočio na mene, kad smo svi posveđali i kod bazena šta je rekao, ja to nikada ne bih oprostila da ja nisam imala grešku prema njemu prošle godine. On to zna. Ja negde osjećajući se krivom za neke stvari koje sam joj radila prošle godine, sam negde i oprostila to sve što je bilo onog dana kad je on
se maltene, tako sam ja bar razumela, odrekao prijateljstva sa mnom i ostalo. Isključivo moje provođenje vremena sa Anđelom, i to sam rekla juče, jako mi je krivo. Ja sam svesna da će biti i klipova i komentara, i ja sam mi rekla juče, ajde i bit ću spremna na to, ako će njemu to negdje malo da olakšam. Ajde ja ću, na primjer, negdje malo njemu da olakšam, ako mu nešto znači. Njemu najviše znači da prošeta sa Đedovićem par krugova i da sa mnom priča o filmovima budalaštinama. Sandra, niko ne osporava šetnje, pričanje, ja kažem, pričamo o onome što vidimo. Dobro, ja kažem. Da li ovo tebi, stvarno negirate da se muvate na klipu? Ja stvarno negiram da se muvam. Da. Ali okej. Okay. Neću imati problem sa bilo kim ko bude bilo šta komentarisao. Dobro, onda vi nemate svest o tome kako se muva. I Mensure, hajde da te čujemo. Jer ja ne znam pričam svoje mišljenje. Znam kako ti razmišljaš, bio sam u jednoj sezoni s tobom. Da, ja se slažem sa tobom. Mislim, neću da kažem da imate...